Ljudi su svašta obećavali, kleli se. Pa prođe, brate. Nije tako. Znaš. Ali tako. Zato moja introdukcija me odvede kod psihologa, imam nešto vrlo važno psihologu da kažem. Brate, ljudi su svašta obećavali i kleli se i ovo i ono i posle sad dva pojeli svoja govna. Tako da, brate, o toj priči, ko je kakav čovjek, to ti se automatski ovdje gasi u reality. Govno sam istrala ja, tako da. Da, ali kad ti kad pojedeš sama svoja govna, to je okej, okay, ali najgore je... Ali kad pojedeš tuđa govna. Ne, kad jedeš tuđa govna, to je najstrašnije moguće. Ali ću ti ja reći nešto što će sve promijeniti cijelu priču. Razumiješ? I što će posle neko da pojede govna. Što kaže ti? Naravno. Prvo će da se dogovori sa mi. Prvo će da kaže. A ti znaš što, Jelena? Naravno da znam. Man. Evo, gdje je neko? Kod psihologa.